Da li će nas inteligentne mašine koje stvaramo jednog dana povrediti? To je, čini mi se, pitanje koje nas proganja decenijama. A prvi konkretan pokušaj da se nađe odgovor dao je jedan legendarni pisac naučne fantastike. Verovali ili ne, pre Isaka Azimova priče o robotima su uglavnom bile, prave noćne more. Znate već tu priču. Čovek stvori mašinu, mašina se pobuni, uništi tvorca. Onaj čuveni Frankensteinov kompleks. Azimov je u potpunosti okrenuo ploču. Njegovi roboti nisu bili zla čudovišta, već korisni alati, mašine sa, da tako kažem, fabrički ugrađenim sigurnosnim pravilima. Hajde da vidimo kako je tačno Asimov zamislio da drži ove nove, bezbedne robote pod apsolutnom kontrolom. Ovo su pravila koja su, bez preterivanja, promenila naučnu fantastiku. Prvi zakon. On je apsolutan i potpuno jasan. Bezbednost čoveka je na prvom mestu. Između svega. To je bukvalno kamen temeljač čitavog sistema. Zatim, drugi zakon kaže robot mora da sluša. Ali ta poslušnost ima jednu ogromnu granicu. Nikada, ali nikada ne sme da ugrozi čoveka. Prvi zakon je uvek jači. I na kraju imamo treći zakon koji dozvoljava robotu da se zaštiti, da preživi, ali pogađate, samo ako time ne krši prva dva, mnogo važnija pravila. Ako mora da bira između svog opstanka i spasavanja čoveka, čovek uvek pobeđuje. Godinama kasnije, Azimov je shvatio da ni ova 3 zakona nisu dovoljna za neke složenije situacije. I zato je dodao još jedan, krovni zakon, koji stoji iznad svih ostalih, čuveni nulti zakon. I baš tu priča postaje, pomalo opasna. Nulti zakon je izuzetno kompleksan. Zaštita jednog apstraktnog koncepta čovečanstva odjednom postaje važnija od zaštite pojedinca. Šta to znači? Da li robot sme da žrtvuje jednu osobu da bi spasao milione? I ko o tome odlučuje? Upravo to su teške etičke dileme koje Azimov otvara. Zvuči kao savršen neprobojan sistem, zar ne? Ali, kao što to obično biva, stvarnost je mnogo komplikovanija. I, iskreno, daleko zanimljivije. I ovo je apsolutno ključna stvar, ono što mnogi propuste. Asimov nije stvorio ove zakone kao nekakav savršen inženjerski plan. Ne, stvorio ih je upravo da bi istražio njihove greške, njihove paradokse i sve neočekivane pa i katastrofalne posljedice. Verovanje da su zakoni nepogrešiva mera bezbednosti je zapravo mit. U stvarnosti, oni su bili genijalno sredstvo za stvaranje neverovatno napetih priča o moralnim dilemama. Bukvalno svaka Asimovljeva priča o robotima je u suštini logička zagonetka, koja dokazuje zašto ovi zakoni u praksi skoro nikada ne funkcionišu savršeno. A sada, hajde da na trenutak zaboravimo naučnu fantastiku. Hajde da zamislimo kako bi jedan pravi inženjer danas pokušao da ova, naizgled jednostavna pravila, pretvorio u funkcionalan kod. Najveći problem nastaje odmah, kod prve reči prvog zakona, šteta. Kako jedna mašina, jedan softver, uopšte može da razume nešto tako apstraktno i ljudsko? Ljudska etika je puna nekih sivih zona, a softver, znamo, poznaje samo nule i jedinice. Šteta nije samo slomljena ruka. Može biti i psihološka, može biti finansijska. Šta je sa gubitkom privatnosti, sa suptilnom manipulacijom? Sve su to koncepti duboko ukorenjeni u ljudskom iskustvu, nešto što mašina jednostavno teško može da razume, a kamoli da izmeri. Ova dilema savršeno pokazuje suštinu problema. Jedna akcija koja je tehnički štetna, rez skalpelom, neophodna je da bi se sprečila daleko veća šteta. To zahteva razumevanje konteksta, namere i dugoročnih posljedica. Nešto što je, neverovatno teško programirati. Pa dobro, kako se onda ovi izmišljeni, fiktivni zakoni snalaze u svetu stvarne veštačke inteligencije koju svi mi danas koristimo? Kratak odgovor je, ne snalaze se baš najbolje. Kada pokušamo da doslovno primenimo ove zakone na modernu tehnologiju, vidimo da se oni stalno i svuda krše. Vojni dronovi su recimo dizajnirani da nanesu štetu, što je direktno i namerno kršenje prvog zakona. Algoritmi društvenih mreža, kroz svoje nečinjenje, mogu da dozvole širenje dezinformacija koje nanose ogromnu psihološku i društvenu štetu. AI sistemi za zapošljavanje mogu da donesu nepravedne odluke i nanose finansijsku štetu pojedincima. Primera je bezbroj.
A evo i najvažnije stvari koju moramo da razumemo kada današnji AI chatbot odbije neki štetan zahtev, to nije zato što on razume moral ili osjeća odgovornost. Apsolutno ne. To se dešava zato što su ljudski programeri ugradili vrlo stroga sigurnosna ograničenja, te sigurnosne ogradice. AI ne osjeća ništa, on samo prati pravila koja smo mu mi dali. I ovo nas dovodi do ključnog pitanja našeg doba. Ako mašine ne mogu i verovatno nikada neće moći da budu istinski etične, ko je onda odgovoran? Odgovor je jasan i neizbežan: mi, ljudi. Oni koji ih stvaraju, oni koji ih treniraju i naravno oni koji ih koriste. Na kraju dana, 3 zakona robotike nisu rešenja, ali su zato savršeno upozorenje. Podsjećaju nas da tehnologija nikada nije samo tehničko pitanje, već uvek i etičko. Ako vas ova tema zanima, za jednu mnogo dublju analizu svega ovoga, pročitajte originalni tekst na techfocus.rs.